Ja sam u Kremnima došla iz Crne Gore, tu sam se udala. Nisam znala da postoje Kremna, dok nisam došla ovdje i tako. I posle smo ovdje živjeli, što ono kažu, kućili smo koliko smo mogli. I imali smo dvije ćerke. Celo djetinjstvo sam provjela ovdje sa ocom i s majkom. Pa je bilo je teško da se živi. Roditelji su trudili se da nam pomognu. Otac je se trudio što više da budemo kao što su sva djeca, da nikad nisam rekla nemam ili imam, nego sve vičem imam. Tako i sad sa svoju djecu isto sam vičem imam, iako nema. Samo sam završila 8 razreda. Pa htjela sam za frizera da završim. Da budem frizerka. Baš bi to volila da bude. Nego sam ovo što ima oko kuće i to smo radili. Poljoprivreda i to. Pa prvi put sam od kuće otišla, to je kad sam se udala. 19. Kad sam se udala u Bačevce, bili su teži, još teži uslovi nego ovdje. Moj muž je imao 36 godina tad. On je to napunio u bolnici, 36 godina. Iskomplikovalo se to sve brzo. Niko nije znao šta se dešava. Ja sam bila trudna sa drugim detetom. Ustali smo ujutro, ja i svekar rano. Ja sam si išla dole da spremim nešto za doručak, da bi doručkovo, on mora preda doručku je da bi popio lekove. Ja kad sam prišla, ne pomera se. I tako su ostali tu kod mene. Je strošno mi ovo kuća, ali šta ću? Ja sam njih dvije podgajila. Pa šta ću, trudit ću se koliko mogu. E, posle 2016. je moj muž umro. Idem po njivama, po livadama, radim. Tako uzmem, što ono kažu, nekad 1000, nekad 2000. Ali meni za uvar da djeci kupim, pa koliko toliko. Ovako kad imamo da plete nešto, ona uzme i plete. Kad treba napolju da se radi, jedna radi napolju u kući, ona ostane sa djecom opet lakše. Ja jesam baba, ali opet majka je majka. Bitno mi je da djecu dalje školujem, da ih upišem, da ne budu koji ja, da završi 8 razreda, pa da i oni budu na selu. U najlepšem selu smo, ja mislim, možda, u ovom delu. Aj, neću, lepo je zapadna Srbija cela, ali Kremna, Tara, gledajte vi ovu lepotu. Jaoj, pa ovo je bajka. Bravo. Pa ste vi Slađana? Jeste. Jo, ajte Slađo. Gde je Stefan? Pa ja sam čula da si ti i moj ekipi rekao ćete vi meni da dođete da mi radite kuću. E, i ja isto tebi hoću da radim kuću. A da kad? Znaš. A kad? Evo sad odmah. Stefane,
velike nade u tebe polažem. Brata za ruku i da pakuješ svoje i njegove stvari, važi? Ajde, srce. Nema struje. Da, jutros je nestalo. A, jutros nestalo? Aha. A kažite vi meni, je li običaj da vam nestaje struje? Pa nije, sinoć je isto nešto, oko 9 sati je nestala, pa je došla. Šta si sladak? E, si se ti meni spakovao? Jesam. E, da te upoznam sa mojom kucom. Vidiš, imam dva. Ovo je Milica, ovo je Kiki. Ti se sviđaju? Ovaka dva ćeš da kupiš, ma ja ću ti pokloniti. Šta ćemo sa ti i ja da radimo? Radimo kuću. Pa radimo kuću, ali kako ćemo bez struje? Dobar dan. Kuda si mi suze? E, jel tako? Puno mi je drago što ste došli. Svaka vam čast. Hvala vam. Puno vam drago, puno. Hvala vam. Jel ste vi električar? Nisam. Nisam, ja sam komšija ovdje. A, komšija. Evo, prva kuća. Komšija, nemamo struje. Jel imate vi struju? Pa ja pa kažem, nisam gledao, ja ne sam. Ajde da nam proverite, da vidimo, jer pa, da ove nađemo električar. Sad ćemo da zovem. Jel nam to električar? Jeste. Gospodin, čovek, a ne mi u radnim odelima, ja pomislila komšija. Dobar dan, ja sam Tamara, drago mi je. Milo je, molim vas, da vidite problem. Nemamo struju. Pa da vidimo zašto nemamo struju. Dobro. Dalje, zašto? Kako ste? Evo, svi. Kako ste? Jeste vi pomoć? Pa da, da. E, pa super. E, sad pravac, čuveno selo Kremna. Mi nismo nikakvi proroci, ništa, mi znamo, dobili smo informaciju od Tamare. Treba nam Sika Gard Tick Oil. Da, to je ulje za zaštitu drveta, tikovine. To pa mora neka planinska kućica. 100%. Da, da. Reče ona da su oni uradili zaštitu, onu kamenu osnovu sa ovim fasadnim ovim. Bojem. E, da, da. Uživaju oni tamo, znaš. Ali i rade, dobro. Ćao, ja sam Juga, ti? Ja sam Stefan. Ušte si ti veliki dečko. A? Ćao, kako se ti zoveš? Željko. Željko. U, lepo ime. Jesu oni glavni? Oni su apsolutno glavni. Znači njih slušamo. Dođi vam. Dođi da te podignem. Dođi da ti njih sve vidiš ovako. Željko, jel znaš ko onaj treći tamo dečko? Da. Ja sam penzije. Ko? Tam da znaš, ja sam penzije. Gledaj. Yes. Aleksandar. Nemo struj. Dobro. Ali nema veze. Sad ćemo da... Zbog čega? Pa kiše bile sinoć, grom, munja i to. Dobro. Eto. E, evo nas. Vitrina, sudopera, mašina. Frižider. I frižider ovde je frižider. Eto, to ostaje, to ide u drugu kućicu. Ovo, sve ovo ostalo ženske već... Pokupile, spakovale i ovo ostalo se baca. Kako se vas pitaju ovakva deca? Dobri, slatki, poslušni, pa stvarni. Gde ćete vi da spavate? E, kod moje sestre u Šljivovici. U Šljivovici. Moji majstori bili bezorzni, kažu selo sa najljepšim imenom. Zamisli, molim te. Šta se dešava sa ulazom? Ulaz radimo nastrešnicu. Aha. Znači, lim gore ćemo da postavimo. Dva stuba. Čekamo majstora, ali tako smo zamislili i ja i Ale. I ovo ostaje, pretpostavljam, predvorje. To ostaje gde jeste, ostavit ćemo prozore, nešto manje, sasvim je dovoljno. Pošto smo maltene na Zlatiboru, dobro. Ovo je bila Zlatiborska kuća. Uh-huh. Ovo je dodati deo. Uh-huh. Oni su proširili, imamo betonski pod, imamo betonski i temelj, uh-huh. A ovaj deo kuće je tamo drven. E sad, pošto je ovde novije i lakše, ja sam ovde predvideo da imamo dnevni boravak, trpezariju i kuhinju, da ostane
što je moguće već, više otvoren prostor. Samo odande kao sklanjamo kuhinu. Da, prebacujemo ovde. Na vamo. E, dobro, ovo je stari deo kuće. To je stari deo kuće. E, sad njih imamo četvora. Mhm. Pravimo dečju sobu, oni su približno isti godina. I dobijemo još jednu spavaću sobu. Mm-hmm. Mama, baka, da će jedna tamo imaju, jedna... Imaju, tako, da imaju još jednu spavaću sobu. I u ovom delu, pošto nam je tamo kuhinja, da ne bi sad širili više pozicija za vodu i ostalo, ja sam planirao da ovde bude kupatilo. Svakoj porodici jednu od najvažnijih stvari predstavlja dobijanje kupatila. Olakšano kupanje i uopšte održavanje higijene u hladnim mesecima biće jedna od najvažnijih stvari koje naš Minoti obezbeđuje za njih. Aleksandar bira keramiku za kupatilo i kuhinju, kao i nove sanitarije koje će krasiti kupatilo. Jugo, molim. Vidi, oni su nam ljudi doneli sve što smo tražili pored stike. Molim te da proveriš sve od materijala, da li fali još nešto. Sačno. Da mi kažeš, limari i tesari su na putu. Dajte daske da stavimo ispod. Stani minut. Stani. Spuštaj! Jugice, ovo je moj limar i tesar Radoš. Poštovanje, ja sam Juga. Radoš. A to ne film, ovo je moj dečko Radoš. E, nije dečko, nego nam je limar i tesar. Dobro. Hoćemo da im pokrijemo ove stepenice, pošto im stepenište ne je pokriveno. Dobro. Da se ovde izađe, da se napravi jedna stopica ovde, jedna stopica tamo. Sa kutiju, da, dva stuba, i da se samo produži ta nastrešnica od lima na ovom. Da se pokrije, dobro. Da, normalno, oluk je tu, oluk je svugde u krug idemo, to znate, spustamo vertikale na dole. Dobro. Od kapnice na prozore ćemo da gledamo, pošto je drvo, da ovamo barem na drvo zaštitimo, da između prozora i drveta ne prolazi voda. U porodičnoj kući Filipovića nikada nije menjena stolarija. Već smo imali situaciju u ovom serijalu da stavljamo PVC stolariju hrama 032 na drvene planinske kuće. Nova stolarija pružit će našoj porodici potpuno drugačiju toplotnu izolaciju kao i zaštitu od lošeg vremena. Kako će vaš kolega sa kamionom? Evo ga, ide. A, u rikverc, svaka čast. Mora što. Znate šta je nama potrebno? Prvo ovo da utovarimo. Da. To da utovarimo kao otpad. I da vam pokažem, dođite. Tu bi trebalo da bude septička. 2x2x2 i ovako kanalić jedan do... Evo ovde će da bude... Evo tu... Tu je kupatilo, ovaj mali prozor, aha, vidite. Dobro. Tu ćemo mi da... Eto, to, ju. A ovo sve je ovde? Skroz? Ne morate ovo ovde, samo dobro. Do ovog drveta. Thank you.
Ivane, znaš šta me zanima? Da li ti nešto kažeš u toku radnog vremena? Jel kaže nešto? Ništa. Slabo. Ovo se stidi. Neverovatno. Ja još nisam videla kisu. Ovo je meni potpuno neverovatno. Totalna suprotnost od tebe i mene. Da čovjek ćuti. Pa moram malo. Stig umor. Šalim se, Ivanče. Samo ti napred. Dobro, ovo mora da bude danas gotovo. Znate, da. Sutra dolaze limari tesari. Stegne ovo ono. Da li sad nas ometa? Koliko vas ometa ovaj kratkotrni pljusak? Pa dosta. Hmm? Dosta baš. Evo, žurimo da lepak svučemo i mrežicu. Mm-hmm. I to da se stegne da ne bi kiša oprala. Selo Kremna je specifično, ima zaseoke prema prezimenima. Mi se sada nalazimo u zaseoku Tarabića. Vas dve ste potomci čuvenih Tarabića, ćerke čuvenog deda Jove, koga smo najviše gledali na televiziji kada priča o kremanskom proročanstvu. Kažite mi, molim vas, Tarabići su došli krajem 18. veka iz Hercegovine. Da. I šta vi mislite, kako su dobili ime? Zato što su ogradili kuće Tarabama ili zato što su se nastanili, bili na Tari? Zato što su to prezime i doneli. A doneli su prezime, doneli to vidite. To još jedna od stvari koje... Prezime su to doneli. Mm-hmm. Prvi koji je došao ovde u Taraviće zvao se Pavo. Imao je sina Spasoja i još tako. Dece dosta. E, Miloš je, znači, Spasojev sin. I on je u suštini video mnoge stvari o kojima sada pričamo. Prorekao je dan svoje smrti. Prorekao je da će žuta nacija da osvoji svet, prorekao je početak Prvog i Drugog svetskog rata, svašta da će Drina da krene uzvodno i tako dalje. Karađorđevićima, Obrenovićima, njihovu vlast je stvarno do maksimuma sve. Mislim, to samo da pročitate i da vidite. A mogu da vam kažem samo i ovo. Naš otac, on je ostao mlad bez oca, 7 meseci mu. Majka je njegova prenela na njega sve to, ali je ona to sve tačno, autentično, sve kako je bilo. Ona nije ništa izmišljala, nije, ona je to prenosila. I od svih tih potomaka, to sam htjela da kažem, oni su najviše pričali, ostali verovali i prenosili. I onda su i oni preneli na nas. Pa dobro, preneli su vam još jednu lepu stvar, a to je šta je rekao deda Jova. Evropa će ostati Evropa. Prvo će sa istoka da idu ljudi na zapad, a onda će sa zapada da dođu na istok. Da dolaze na najsigurnije mesto u Srbiju. U Srbiju. Na najsigurnije mesto u svijetu. A prorekao je i da će da proradi Šarganska osmica, da treba da proradi, ona je ranije služila za trgovinu, a onda da će služiti za turizam i zaista, ja radi se nadam da će krenuti. A sada radi serbeza i uživanja. Pruga. Pa evo imate do... Pa pročitali ste gore, verovatno. Pa lepo nam se piše onda, ja vama da kažem. Super. Radoše, doveo si nam ekipu tesara, jel tako? Tako je. Pošto nismo juče mogli da iskopamo septičku jamu jer je sve kamen, danas nam dolazi druga mašina koja je samo za kopanje tog kamena i to. Dobro. I da njih zamolimo da nam oni skinu. Hoćete vi da skidate ogradu ili oni? Da, ako uspemo da se organizujemo, mi ćemo poskidati. Ajde, važi. Znači, danas da postavimo stubove i beton. Pa mi i ogradu da ćemo zategnuti. Misliš da može da se zategne? Pa stegnut će, probat ćemo da zategnemo. Pa dobro, do popodne će da se stegne. Pa stavit ćemo kosnike neke ovamo da zategnemo samo na krajevima i to je to. Ajde, napravit ćemo. U žicu, ako ograda može da se uplete i sutra. Ako... Yes, baš... yes. Na primer, jeste, sutra se postavi jer imamo vremena. Da zategnemo žicu, samo onu... Jel imate sav materijal koji vam je potreban? Imate. Kako tvoji rade? Krenuli su s gornje strane. Počeli su s gornje strane, postavljaju oluke. Dobro. Sad ćemo terasu da skidamo. A ko će nastršnicu? Vi? Ja sam počeo nastršnicu, da, evo upravo gore, krećem se. Sad. Dobro.
sa izradom nasičnice. Dobro, to će, vam je danas. To će danas biti u globalu, bi trebalo danas da bude sve gotovo. Dobro. Šarganska osmica je muzejsko-turistički kompleks pruga uzanog koloseka u vlasništvu Muzeja železnice Srbije od 60 i 76 cm. Mokra gora Šargan Vitasi. Obnovljene deonice nekadašnje pruge Užice Višegrad Sarajevo kojom se obraća muzejski voz Nostalgije. U letnjoj sezoni od aprila do oktobra i zimskoj od 25. decembra do 25. januara. Ljudi da znaju koliko puta dnevno ima vožnji kada mogu da uhvate čuvenu šargansku osmicu. Za sada imamo dva polaska voza, redovna u 10.30 i 13.30. I imamo, u zavisnosti od interesovanja putnika, polaske u 8 časova ujutru i 16.10. Koliko dugo traje vožnja, koliko dugo traje trasa, ova sada turistička? Trasa je dužine 15 km, a vožnja ukupno u odlasku i povratku sa stajanjima na veoma interesantnim mestima 2 sata i 20 minuta. Stara pruga uzanog koloseka je uklonjena 1974. godine, a na zahtev grupe entuzijasta iz udruženja Šarganska osmica obnovljena je najatraktivnija deonica od Mokre gore do stanice Šargan Vitasi u dužini od oko 15,5 km. Znači, naš Ćira kako ide? Polazna stanica je Mokra gora. Da. I onda ide ovako nagore, pa pravi osmicu ovde i onda ide vamo prema Šarganu, da. Je li tako? Do stanice Šargan Vitasi. Do stanice Šargan Vitasi. Jeste. Interesantno je da pomenemo da je pruga od Mokre gore do stanice Šargan Vitasi u dužini razdaljena je 3,5 km, a savladana je visinska razlika od 300 metara. Tako je, to je za ono vreme bilo apsolutno građevinsko čudo, jer u suštini... Građevinsko je čudo, pruga se... ukršta, kako da kažem, preklapa na 300 metara visinske razlike. Da, građevinsko čudo je bilo savladati tu visinsku razliku, naći rešenje pravo odgovarajuće da se povežu prugom Mokra gora i Šargan Vitasi. Na kompletnoj trasi putnici mogu da vide 22 tunela i 5 mostova. A evo da ne pomisle ljudi da vi ne vodite računa o svakoj stanici. Ovo je jedna posebna stanica, Golubići. Zašto ovako izgleda? Ovo je stanica Golubići i ona je napravljena specijalno za potrebe snimanja filma našeg režisera Emira Kusturice, Život je čudo, i ona je dobila izgled ovakav kakav vidite sada, da izgleda starija nego što jeste. Jeste, imamo jedan auto iza. Imamo auto, on je takođe korišćen kao deo scenografije. Deo scenografije za film i korišćen za saobraćanje duž pruge. A kažite mi, molim vas, ovde u blizini se nalazi jedno lepo mesto, Ludi kamen. O čemu se radi? E, upravo tako. Sledeće stajalište koje je iza ove stanice nalazi, zove se Ludi kamen. On je, ajde, prema priči, prema legendi, prema verovanju naroda, ko dodirne taj kamen, zamisli želju i ostvarit će mu se prvenstveno da nađe svog saputnika ili saputnicu na životnom putu. Kompleks Šarganske osmice pruža raznovrsne sadržaje. Osim vožnje čuvenom prugom, mogu se posetiti muzej dobara tehničke kulture na otvorenom, koji pored železničkih vozila sadrži i niz građevinskih mašina na parni pogon, kao i klub zavičajnog udruženja Mokrogoraca. Pored muzeja nalazi se lekoviti izvor Bela voda i dve crkve, svaka podignuta u znak obeležavanja važnih događaja. Ovde, pored izvora Bela voda, na kome se sad trenutno nalazimo, koji je otkriven 1994. godine, sasvim slučajno, kada je reka Kamešina promenila svoj tok,
otkriven izvor bele vode koji se drugačije zove voda Svetog Jovana Krstitelja. Nakon toga je počela 2002. izgradnja crkve Sveti Jovan Krstitelj koji vidimo iza nas. Iznad se nalazi još jedna crkva, ruska. I imamo na kraju šetališta koje je dugačko oko 2 km, nalazi se i ruska crkva, kapela. Ona je posvećena poginulim ruskim i italijanskim graditeljima pruge, Šarganske osmice. 1916. godine su poginuli prilikom izgradnje tunela ispod brda Budim. A i nešto malo niže ispod nas je muzej na otvorenom, kako ste rekli? Jeste, muzej na otvorenom, to su eksponati parnih mašina, zaštićeni u muzeju dobara nauke i tehnike. To su fantastični eksponati, a imat ćete priliku da ih vidite. Sve su to mašine parne, stare po 60, 70, 80 i više godina. Iznad Mokre Gore nalazi se turistički kompleks Mećevnik, koji je nastao prvobitno za potrebe filma Emira Kusturice Život je čudo kao scenografije. Videvši da nekolicina kuće nakon snimanja filma privlači veliki broj turista, arhitekta i tvorac ideje o savršenom životu van svakodnevice, Emir Kusturica odlučio se za svoj prvi veliki građevinski poduhvat. Oživljavanjem starih kuća, prenetih iz okolnih mesta, napravljen je grad Mećevnik. Ulice nosi imena velikih umetnika, sportista i svih onih koji su svojom idejom ostavili ili ostavljaju trag u istoriji čovečanstva. Šta sve čini Nacionalni park Mokra Gora? Park prirode čini predeo jedan obronak tare u površini od 11.000 hektara koji se nalazi najvećim delom na teritoriju opštine Užica, a jednim delom nalazi se na teritoriju opštine Bajina Bašta i Čajetine. Imate dva skijališta, Iver i Čarobni breg. Pa imamo dva skijališta, to je zahvaljujući profesoru Kusturici, tu je napravljena dva skijališta koja su u zimskom periodu veoma posećena, pogotovo za decu, za edukovanje, u skijanju i tako. Kako se postaje rendžer? Je li teže vama kao ženi, možda ili ne? Pa, kolege se trude da budu što više ravnopravni i tako da... To je baš lepo. Koje životinje imate? Pa životinja imamo medveda, divlje svinje, predator, vuk, lisica. Divljač, znači. Da. Ne plašite se kada idete u obilazak, neće vas. Od čoveka sve beži. Jel tako? Pa da. Sve pa da, mi ih hranimo. Tu imamo hranilište locirana na tri od lokacije gde mi u toku zime, to kad je najkritičnije gde divljač nema hrane, mi oko 20 do 30 tona kukuruza iznosimo to i so dajemo za soljavanje, srneće divljači. I pazimo tu da nema nekih epidemije, jer tu sugerišemo veterinarske stanice u Užicu, tako da smo uvijek na licu mjesta operativni. Kako ste vas dve? Jel ste se malo osvestile šta malo, vam se desilo? Malo, malo. Još, što ono kažu, u šoku, još sve. Jel jedva čekate kad ćete da se usadite? Pa jedva čekam. Pretpostavljam, pričate između sebe, verovatno, da, kako da. Će vam biti? Pričamo. Nemoj, molim te sada da mi puštaš neke suze. Zato što to ćemo da plačemo od sreće kada bude bilo useljenje, znaš. Za tebe imam još jedno iznenađenje. Da. Ali to ću ti reći posle useljenja. Jedno po jedno. Da. Hvala vam. Kakav je vaš život? Težak. Težak. Baš sam se ja, kao ja, prvo namučila kad sam došla. Posle sam plakala u decu, kako sam znala i umela gajla. I radila sam i na poslu, i ovako privatno išla, i radila, i eto tako. Znate šta, mi renoviramo samo kuću, ne možemo drugačije da pomognemo ljudima, ali ja se nadam da će vam to biti za početak dovoljno da
imate jedan nov životni prostor oko vas i da vam život bude lakši. Hvala vam što ono kažu od srca. Nema na čemu. Super će ovo da izglede. Što bi neko rekao sad ovde u dvorištu, kućica kao kolačić. A stvarno je tako. Kao čokolada i vanila, recimo. Uklopile su se boje. Super. Fenomenalno. Nego, jel znaš ti ove majstore što rade fasadu, kakvi su da mi ih preporučiš? Pa ne poznam se s njima, ali pravi su profesionalci, što bi rekao Jugoslav. Ja isto. Ja bi se rekla, svaka im čast. A, Radoše, šta kažeš? Za šta? Kakvi su mi ovi što rade fasadu? Odlično. Odlični su. Super. Novice. I ovo izgleda odlično, svaka čast i tebi. Hvala. I tvoje ekipi. Hvala. I znači, danas ćemo ogradu da završimo definitivno. Tako je. Danas nadstrešnicu i oluke normalno. S vama nemam problema, ali pa ne. Pa nema. Ovo je još fugovanje. Još fugovanje, gotovo. Jugice, ja ću vas ubijem zbog ovog rovokopača. Šta je, nema ga? Nema ga. Kao, ne može sada da prođe gore. Znam, mislim, kao, krenuo je, pa ne može da dođe da prođe. Sad ćemo da vidimo... Mislim da mu se ne radi. Pa, 100%, ajde, da vidimo dok... Znaš, mi moramo spojimo i te kanalizacione cevi, šta ćemo? Ja, obavezno. Ovo je lepa prostorna kuhinica, da vam kažem. I kupatilce, bombonica. Čak Vanča, troje ljudi... molim te, samo sad ovi rovokopač kada stigne da ovo sa cevima života. Da ovo zašto spojimo. Čekamo samo da se priključimo, ništa drugo. Znam. Ova soba je super i uopšte nije strašno to što je niska. Šta da radimo? Ne možemo sad, nismo mogli da je podignemo. Jugice, molim. Je li spremno za ove ljude kada dođu da rade podove? Eno, dve sobe su im, sad dve mogu da uđu. Dve sobe mogu da, sad da odmah krenu. Ove dok dve, plave stignu, i crvena, jel? Da, ba dok oni stignu, mi ćemo i ovo da završimo. Imamo samo još krećenje ovde. Dobro, sanitarije i ništa. Ovo dobro, je više sanitarije će sve... da ostane, ali oni ne smeta vančanjima ništa. Do, naravno, kupatilo je kupatilo. Dobro, samo da nam stigne ovaj da probuši septičku. Slušaj, Dare, prvo sam na tebe bila ljuta, jer mi kasniš, sve si mi živci iskido. Nije do mene. Ali onda kad sam videla s kojim si čudom došla, sve ti oprošta. Znaš šta sam mislila iz daleka, da su ovi zubi, ovi malo tuplji? Pa nije, to nije. A nije, to je taka kašika. Dobro, ovo dve kašike i imamo septičku. A kako ćemo da spustimo ove prstenove betonske, može s ovom kašikom? Pa spustit ćemo nekako. Spustit ćemo. Ajde.
Ranko, kako da predstavimo Tar? To je jedna od naših najlepših planina. Ima jezera, Perućac naravno kao najpoznatiji i onaj divan Vidikovac iznad Peruća, ali sada ne bi bilo loše da krenemo od toga gde se sada nalazimo. Ovo je Vidikovac koji nije možda toliko poznat. Banjska stena jeste verovatno najpoznatiji Vidikovac verovatno u samoj Srbiji, ali pored toga još ima 7-8 uređenih Vidikovaca i mi smo trenutno na Vidikovcu Crnjeskovo koji se nalazi na Kaluđerskim barama i onako jako, jako lep predeo, znači tu se nalazi nad rezervata Kanjon Rače, tu je manastir Rača u pozadni Bajna Bašta i Drina. Šta možemo da kažemo par reči o manastiru Rača? On potiče iz 13. veka. Manastir Rača svakako najznačajniji kulturni spomenik na području Nacionalnog parka Tara i jedan od najznačajnijih centara srpske srednjovekovne pismenosti. Tu je, znači, do velike seobe Srba bila jako značajna skriptorija gde su prepisivane knjige. Posle seobe Srba ti monasi su nastavili, znači, na prostorima tadašnje Austro-Ugarske da rade isto, zadržavajući to ime, znači uvek su svoje ime monaško dodavali, taj epitet Račanin kao odrednicu odakle su i kojoj školi pripadaju. Po obnovi manastira, opet je manastir postao kulturni i duhovni centar ovog kraja. Tu je čak i blaženopočivši patrijarh Pavle proveo deo svog monaškog života. Tokom Drugog svjetskog rata u manastiru je čuvano Miroslavljevo evanđelje, naš najstariji srpski pisani dokument, ćirilični, tako da kažem, dosta bogata istorija, a isto tako jako lep ambijent, jako lepo okruženje manastira. Lepo je što ima i isposnicu ovde na vrhu Tare, koja je specifično građena. Da, ovde imamo na Tari metoh manastira Rače, odnosno manastir Savora srpskih svetitelja, koja je u principu jedna kapelica, gde su monasi boravili, ali jednostavno kako je poraslo interesovanje ljudi, gledali smo, eto, što kažu Kaluđeri, bratstvo manastira je pokušalo eto da ti ljudima koji hoće ovde na Tari da imaju neku crkvu, da ima eto priliku i da se pomole i da, kažem, to je onako eto već postala u neku ruku i turistička atrakcija. Osim pešačkih staza, naravno i jezera Perućac, tu je i prelepo Zaovinsko jezero, prepoznatljivo po predivnoj boji. Kako je nastalo Zaovinsko jezero? Pa oba jezera, znači jezero Perućac i jezero Zaovine su veštačka jezera. Prvo je, znači, negde sredinom 60. godina napravljeno jezero Perućac, da bi početkom 80. bilo napravljeno jezero Zaovine i ona praktično predstavlja rezervoar za jezero Perućac. Naime, ta dva jezera su povezana sa 9,5 km tunela i voda se, znači, iz ovog nižeg jezera izbacuje u više i voda se posle vraća i te pumpe, u stvari, koje izbacuju vodu, rade kao turbine, znači proizvode energiju i samim tim je kapacitet hidroelektrane povećan za skoro 3 puta. Blizu su i tepih livade, božanstvena isto staza za šetnju, specifične po mnogim stvarima. Da, rezervat Crveni potok koji se nalazi na Mitrovcu, odnosno poznati kao tepih livada, koji je u stvari njen centralni lokalitet, je jedna šuma prašumskog tipa, da kažemo močvarna, gde postoji dosta nekih interesantnih stvari vezano za tepih livadu, ali ono što je jedna od specifičnosti jeste da je to jedino stanište Pančićeve morke gde se ona javlja na tresetu, ajde da kažemo uslovno na močvarnom vlažnom tlu i takođe na tom lokalitetu istraživanjem treseta je objašnjena istorija šumske vegetacije na primeru Tare, ali koja je primenjiva za celu Srbiju. Najveći deo Tare predstavlja jedan krečnjački plato, visina je 1000 do 1200 metara, međutim ono što je specifičnost reljefa jeste jako veliki broj kanjona koji su ispresecali taj reljef i u stvari, zahvaljujući tim kanjonima, odnosno lokalitetima gde se očuvala specifična mikroklima, na Tari se očuvao veliki broj endemskih vrsta, odnosno vrsta koje su karakterične za jedno uže područje i koje su zaostale iz neke dalje prošlosti. Ako govorimo o samoj Pančićevoj omorici, znači ona je otkrivena 1875. godine zvanično za nauku, to je učinio Josip Pančić, naš najpoznatiji botaničar, a reč je o vrsti, znači četinarsko drve koje je preživelo zadnje ledeno doba i na prirodnom staništu se može naći samo ovde, znači na području planine Tare i oko kanjona Drine.
Forma Ideala je kompanija specijalizowana za serijsku proizvodnju pločastog i tapaciranog nameštaja, prepoznatljivog na tržištu po svom savremenom dizajnu, funkcionalnim karakteristikama i kvalitetu. Sa sedištem u Kragujevcu danas zapošljava preko 1400 ljudi, od kojih je preko 500 angažovano u proizvodnji. Maloprodajnu mrežu čini više od 30 salona u Srbiji. Jel vi svi živite ovde u selu? Da. Zaseok Filipović? Ne, ja sam u ovom selu. Ali u ovom selu, znači nekoliko zaseoka. Jel svi imate kuće? Da. Imate nekoliko kuće na imanju? Ja imam dve. Ti imaš dve. Jel su kuće drvene? Ne, jedna je zidana, jedna je drvena. Dobro, a kakav je slučaj kod vas? Jedna zidana, jedna drvena. Znači, mešano. Ajde, molim te, Aleksandre, i kod tebe isto. Moja samo zidana, jedna. E, hajde sada da malo predavanje čujemo malo o planinskim kućama. Pa, tako je. Ove planinske ili kao sad zlatiborske kuće nastale su od dinarskog tipa kuće. Znači, uvek imaju kamen kao podlogu, kao temelji, dole je podrum i imaju drveni krov, što je sad slučaj sa ovom, ova je starija. I to su te drvene šindre koje su prosto nalažene u prirodi ili su na lokalitetu uzete kao materijal za gradnju. Nemamo tu blata, nemamo tih nekih stvari, jer prosto toga i nema na planini. I ono što je bitno za te kuće, po sredini je ognjište. U prvoj varijanti nije bilo dimnjaka, nego je dim išao direktno u krov koji je jako visok. I prosto, evo, Juga sad to zna iz iskustva, da napaljeno drvo je mnogo se očuva bolje. Ne napada ga žižak, što je najbitnije. Da, to je znači prirodni način da ti konzerviraš drvo. E, posle su one kupice koje sad imamo negde, to su preteča današnjih dimnjaka. I ono što je bitno, to je bila jedna prostorija, eventualno dve, tri prostorije u krug oko ognjišta naslonjene, a sve druge funkcije, kao što su se bavili stočarstvom pa su morali da imaju mlekaru, o džakliju jer su sušili meso ili bilo koje druge aktivnosti, pravili su se izvan kuće. I zato oni imaju svi pomoćne objekte od drveta u celom dvorištu. Imaju po dve, tri kuće u dvorištu, tako. I ono što je ostalo i dan danas, znači koliko su oni super to nešto razmišljali, je to da recimo u nekom gazdinstvu uvek kuću postavljaju najudaljenije, da imaju nadzor nad celim gazdinstvom, onda sve te funkcije koje su radili, mleko, meso i ostalo, budu blizu kuće. Onda ide ekonomski deo dvorišta gde je stoka i dole su bašte i voćnjaci. To je se zadržalo i dan danas kad se formira novo gazdinstvo. Ove drvene šindre više nema štete, mada je ona baš tipična za ovaj kraj. Generalno brvnare. I ovo je malo moderniji tip brvnare. E, jel vi znate koji je najbolji majstor tada bio? Tesar. Tesar. A sad ćemo da vam objasnimo zašto. On je pravio štelu kuću. Tako je. Tako. E, da vidimo sada kako se to drvo uklapa. Ovde da vidimo na ovoj boljoj brvnari. Šta nam je rekao Aleksandar? Znači, nema vezivnog materijala, nema cigle, ništa, nego samo drvo. Ono se uklapa na krajevima kako? Može ovako. Da. Lastin rep smo videli tamo oko Morave kod onih brvnara. To je moravski stil. Ovde je više preklapanje na pola. Takozvani žljeb. Takozvani žljeb i... Ja mislim da imaš jedno 5-6 različitih, svaki kraj ima svoju karakteristiku. Po tome su se razlikovali. Tako je i rogove. Da, završetak rogova, to je svaki majstor imao svoju mustru, prosto rečeno. Dalje dve oblice i dva trougle ili bilo kako, ali to je bio njihov potpis i onda se posle toga znalo ko je u stvari napravio tu kuću. Ko je majstor. Pored nove kuće, kupatila i nameštaja, bela tehnika i mali kućni aparati iz Voxa mnogo će usrećiti porodicu Filipović. Ljiljana i Slađana će dobiti novi frižider, špored, mašinu za pranje veša, usisivač kao i aparate za kuhinju koji olakšavaju posao domaćicama. U TV programu sigurno će najviše uživati Stefan i Željko. Jedino što nedostaje našoj porodici jeste kuhinja puna hrane i kupatilo puno hemijskih proizvoda za održavanje higijene, kako Ljiljana i Slađana ne bi morale odmah da idu u kupovinu.
Zato je tu naša roda koja će obezbediti sve neophodne proizvode za domaćinstvo da naši Filipovići nekoliko nedelja ne moraju da razmišljaju šta će spremiti za hranu. Ovo je moj majstor Pera, inače ga mi iz Milošta zovemo Roki. On je najbolji slikar među svim našim majstorima. I on će vama da postavi jedan zadatak koji je smislio Aleksandar. A Aleksandar će da slika svoju sliku, a vi onda možete da pomažete i jednom i drugom. Važi? Dobro. To je jedna uspomena koja porodici ostaje zauvek i to je baš lepo, ali tako, da svi učestvujemo u tom. To je to. Ništa. Znači imamo crvene detalje po kući, to moramo da otkrijemo da bi uklopili slike. Roki, kreni. Krećemo. A ja ću da krenem odmah sa bojom. Nećemo. Ti imaš jedan, a ja imam malo više. E sad, ono što sam smislio ovde, to je sa bojom koja ne mora ništa da bude precizno. Suši se na opačke slika i slika se na opačke. To je malo sad drugačije, a vidjet ćeš i zašto. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Ko to ima novu kuću? Dole. Ane, od rode dobijate još 30.000 dinara, jer je roda tamo gde je porodica. A vi ste jedna divna porodica. Hvala vam. Srećna sa najlepšom decom na svetu. Nek vam sve što no kažu, Bog poželi sve najbolje. Svima. Kad ste vi mojoj deci ovo stvorili. Hvala vam. Imamo i sobu. Imamo. Da. Jel ja gore spavam? Gde god hoćeš.
Imali smo za decu razne vrste igračaka, imate i trotinet, imate i loptu, imate još, pa ćete vi to posle lepo otvoriti i pogledati šta ima i da se lepo igrate. Ja vam želim puno sreće u vašem radu, da u celoj Srbiji budete uspešni i da još nekada dođete u Kremlje, da još neku porodicu pomognemo, da imaju bolji i srećni život kao što će ova deca. Hvala Ljubo puno. A sad gospica. 500 kila dukata. Opšaša, opšaša. Opšaša, janaša.